Pitaš se šta to znači spasenje i da li je to neko spasavanje od Božje kazne. Kao što sam ti već pisao u prošlom odgovoru, ja ne bih rekao da Bog kažnjava grešnike, te prema tome spasenje se ne sastoji u pošteđenosti od Božje kazne. Iz onoga što sam ti već pisao, nadam se da i sam uviđaš da smo mi svako sam sebi najveća opasnost. Jer od toga kakve odluke budem donosio tokom svog života, zavisi u kakvoj ću se večnosti obresti ili bar kako ću ja doživljavati to stanje u večnosti. Da li će to za mene biti nešto strašno, nalik ognju koji se ne gasi i crvu koji ne umire, da li ću tamo plakati i škrgutati zubima, ili će pak to stanje u večnosti meni izgledati kao rajski život? U tom smislu mogli bismo reći da je spasenje za nas spasenje od pogrešnih životnih odluka. Jer ako se oslobodim pogrešnih životnih odluka, onda ću u večnosti uživati Carstvo Božje koje mi je pripremljeno još od postanka sveta. Spasenje svakako podrazumeva i bliskost sa Bogom, zajednicu sa njim, ali i sa svim onim ljudima koje volimo. Jer kako bi to bilo uživanje biti u raju, a neko koga mnogo voliš je u paklu? Ljubav pokriva mnoštvo grehova. Ako pitaš da li je uslov za spasenje ovo ili ono, rekao bih da je uslov za spasenje da u kritičnim životnim situacijama doneseš ispravne odluke, da na kritičnim raskrsnicama izabereš pravi put. Samo ukorevanje je pomoćno sredstvo koje ti povećava šanse da doneseš ispravnu odluku. No ako bi ti doneo ispravne odluke bez samoukorevanja, i onda bi bio spasen, bez obzira što se nisi samoukorevao. Ovo je naravno više teorijski, a praktično bih rekao da ti je samoukorevanje neophodno i da ćeš bez njega gotovo sigurno doneti negde pogrešnu odluku. Pitaš šta to znači oprostiti i da li to podrazumeva da se ne smemo braniti od zla koje nam preti? Da li to znači ponašati se kao da se šteta nikada nije ni dogodila? Rekao bih da je to možda idealna definicija oproštaja. Ako si u stanju da se ponašaš kao da se baš ništa nije dogodilo, onda si sasvim sigurno oprostio. No, da li to znači da ne treba da ukažeš onome koji te je oštetio i da li to znači da ne smeš da se braniš? Sa ovim se pak ne bih složio. Pre svega, Hristos kaže ovako: ako ti zgreši brat tvoj, idi i pokaraj ga nasamo, pa ako te posluša, dobio si brata svoga. Ako te ne posluša, uzmi sa sobom još jednog ili dvojicu. Dakle, Hristos zapoveda da odeš i prekoriš brata koji ti je zgrešio. Isprva nasamo, pa ako te ne posluša, pred jednim ili dva svedoka, pa ako ni to ne posluša, onda pred crkvom, to jest javno pred svima. Pa ako ni tad ne posluša, onda neka ti bude kao neznabožac i carinik. Još Hristos kaže: i ako ti sedam puta na dan sagreši i sedam puta obrati se tebi i reče kajem se, oprosti mu. Dakle, onaj koji sagreši je dužan da ti se obrati i kaže kajem se. Ako to uradi, onda si ti dužan da mu oprostiš. Oprostiti nekome ko se ne kaje nema puno smisla. No čak i tada mu ne treba zlopamtiti, jer zlopamćenje truje dušu. Stoga, čak i ako onaj koji ti je zgrešio ne dolazi i ne kaže da se kaje, ipak je za tebe bolje da to u svom srcu oprostiš kako bi se oslobodio zlopamćenja. Mi ne možemo po svojoj slobodnoj volji da zaboravimo nešto što smo zapamtili. Što bi čovek više se upinjao da nešto zaboravi, to bi sam sebe više podsjećao na to što želi da zaboravi. Ako nam dakle neko učini neko zlo i mi se toga sećamo, naša duša je otrovana. U njoj se nalazi seme truleži i iz njega raste i razvija se otrovna biljka koja truje našu dušu iznutra. Ako dakle ne možemo da po svojoj volji zaboravimo, onda je jedini način da se oslobodimo tog otrova da čitav taj događaj u svom sećanju preformulišemo tako da više u našem sećanju ne bude reč o zlu koje nam se dogodilo.
Na koji način se to postiže? Tu nam je od velike koristi samoukorevanje. Kad god se prisetiš nekog događaja u kome ti je neko učinio neko zlo, nađi način da prekoriš samog sebe za čitav taj događaj. Nemoj razmišljati o tome šta je pogrešio onaj ko ti je učinio zlo, nego šta si ti učinio da doprineseš da se to dogodi. Pronađi svoj deo odgovornosti za taj događaj. Ma kako da je mali taj tvoj udeo u odgovornosti, ti se ipak skoncentriši samo na svoju sopstvenu krivicu i govori sebi. Da nisam ja doprineo, to se ne bi dogodilo. Kad tako sebi objasniš tu situaciju i kad je tako formulisano vratiš u svoje sećanje, onda se više nećeš sećati zla, nećeš više patiti od zlopamćenja. Sećaćeš se tog događaja kao jedne neprijatnosti, ali ne i kao situaciju u kojoj ti je učinjena nepravda. Na taj način ćeš svoju dušu očistiti od ovog otrova zlopamćenja. Prepodobni Ava Dorotej, govoreći o zlopamćenju, opisuje ovakvu sliku. To što te je neko povredio i učinio ti kakvu nepravdu, to je kao da te je neprijatelj pogodio strelom. A zlopamćenje je kao da ti sada uzimaš tu strelu kojom te je neprijatelj ranio i čupaš je iz svog srca, pa je ponovo zabadaš u svoje srce. Neprijatelj te možda pogodio jednom i pričinio ti neku štetu, a ti zlopamćenjem nanosiš sebi tom istom strelom još mnogo puta povrede. Tako da na kraju izlazi da si mnogo veću štetu sam sebi pričinio zlopamćenjem nego što je bila ona šteta koju ti je pričinio neprijatelj. Neprekidna vežba u samoukorevanju učinit će te sposobnim da neprijateljsku strelu uhvatiš u letu, još pre nego te pogodi, i da je onda vratiš pravo na neprijatelja. Ovde se naravno pod neprijateljem podrazumeva demon, a ne čovek koji te je po nagovoru demona povredio. Demoni se naročito staraju da ako je moguće jednom strelom, to jest jednim rđavim postupkom čoveka koga nagovore da učini nepravdu svom bližnjem, postignu to da se onaj kome je nepravda učinjena zarazi zlopamćenjem, te da on nastavi da samog sebe neprestano povređuje sećanjem na učinjenomu nepravdu. Ako se takvim sećanjem onaj ispuni sa dovoljno gorčine, onda ga lako nagovore da se osveti svom uvrediocu. Zatim kod onoga pokušavaju da usade zlopamćenje i tako im to pođe za rukom. Posle toga se ta dva čoveka međusobno sami povređuju i povređuju sami sebe. Onda ih demoni ostave i idu da napadaju neke druge, a oni su već postali demoni sami sebi. Samoukorevanje nije isto što i potiskivanje nezadovoljstva. Ako čovek na učinjenomu nepravdu ne odreaguje nikakvim spoljnim gestom, ali ni ne preduzme da samog sebe aktivno prekoreva, nego ostavi da u njemu tinja zlopamćenje, onda on samo skuplja gorčinu u sebi. Takav će posle nekog vremena, kad sakupi dovoljno gorčine, odjednom pući za neku sitnicu i tada će iz njega pokuljati sav onaj jed koji u sebi potiskivao. To se neminovno događa svima koji ne vode borbu sa svojim zlopamćenjem. A kao što rekoh, borba se vodi kroz aktivno samoukorevanje. Nije dakle dovoljno samo prećutati i ne reći ništa uvrediocu, nego je potrebno boriti se sa samim sobom i svojim sećanjem kako bi se preuzela sopstvena odgovornost za nastalu situaciju. Kada se neko vežba u samoukorevanju, stiče naviku i stiče veštinu, te mu samoukorevanje dolazi spontano i bez velikog napora. U početku možda nije lako naći razlog da samog sebe okriviš za nešto što ti je neko učinio. Jedan od učenika je pitao Avu Varsonufija o tome ovako. Šta ako mi se dogodi da idući kroz šumu naiđem na čoveka koga prvi put u životu vidim, kome nikada nisam ništa ni pomislio loše, a kamoli učinio, i taj čovek mi iz čista mira udari šamar? Kako ću u takvoj situaciji da okrivim sebe? Na to mu je Ava odgovorila. Reci sebi, da nisam išao tim putem u taj čas, to mi se ne bi dogodilo. Onome ko se izvežbao u ovoj vrlini,
nije teško da u svakoj situaciji pronađe svoj deo krivice. Čak i u ovako hipotetičnoj situaciji, u kojoj na prvi pogled bi se reklo nije moguće primeniti samoukorevanje, Ava Varsonufije nam dokazuje suprotno. Moguće je. A kad je moguće u takvoj situaciji, onda je tim pre moguće u onim svakodnevnim situacijama sa kojima se susrećemo. Pomenuo si još samonagrđivanje, samopovređivanje i slično. Meni to zvuči bolesno. Tako nešto bi možda u nekim kritičnim situacijama moglo da bude opravdano, ali bih rekao da je bolje da se tako nešto ne primenjuje u normalnim okolnostima. U Žitijima nailazimo na primer monaha na koga je žena navalila da ga navede na blud. Osetivši kako mu se u telu raspaljuje pohota, taj monah je gurnuo ruku na sveću i držao toliko dugo da su mu prsti izgoreli. Žena, videvši tako nešto, pobeže od njega i tako se sačuvao da ne padne u blud. Interesantno je pomenuti da isti monah, nešto kasnije našavši se u sličnoj situaciji, ipak pao u blud, pa čak i u ubistvo. To mu se dogodilo jer se bio pogordio zbog mnogih čudesa koje su se dogodila po njegovim molitvama. Pavši tako nisko, on se ipak trgnuo i gorko pokajao. Pred kraj života Bog mu je objavio da su mu svi gresi oprošteni i ponovo je na njegovu molitvu učinio čudo. Iz ovog primjera jasno je da samo povređivanje može u kritičnom momentu da bude korisno, kako bi se čovjek izbavio iz zamke, ali se isto tako vidi da čak ni primjena takvog sredstva ne garantuje da se nikada neće pasti. Još si pitao da li je dopušteno da preduzmemo nešto kako bismo sprečili onoga koji nam čini nepravdu da to ponavlja. Ovde mi padaju na um reči svetog apostola Pavla, kojima je upozorio svog učenika Timoteja. Aleksandar Kovač mnoga mi zla učini. Neka mu Gospod plati po delima njegovim. Njega se i ti čuvaj, jer se veoma protivio našim rečima. Vidiš, ovde apostol Pavle govori loše o Aleksandru Kovaču i zapoveda svom učeniku da ga se čuva. Ja tvrdo verujem da je sveti apostol Pavle oprostio Aleksandru i da nije trovao svoju dušu zlopamćenja. Ipak je našao za shodno da upozori svog učenika da se čuva. Dakle, iz toga je jasno da je moguće i čak potrebno da preduzimamo mere kako bismo se sačuvali da nam se ne dogodi kakvo zlo. Bar koliko je to u našoj moći, treba da sačuvamo, pa i druge da upozorimo. To ne isključuje potrebu za samoukorevanjem i opraštanjem. Tu je potrebno i ovo činiti i ono ne izostavljati. Nadam se da sam ti ovim odgovorio na sva pitanja koje si postavio. Na kraju dodao bih i ovo, jer sam primetio da ljudi ponekad u mojim odgovorima pronalaze kao da se ja stavljam na nečiju stranu. Obično mi zameraju da sam na strani onih koji čine nepravdu. To uglavnom stoga što onome ko pita za savet, a to su uglavnom oni kojima je nepravda učinjena, ja pokušavam da pomognem da pronađu svoj deo krivice za nastalu situaciju. Naprimer, žena se žali na probleme u porodici i njen muž je pun nedostatak. I ja joj govorim o potrebi da se samoukoreva. To može neke navesti na zaključak da ja opravdavam njenog muža i da muž može da radi šta hoće, a eto ona mora da se smirava i samoukoreva. Međutim, ovde se ne radi o tome da se ja stavljam na stranu muža, nego savjetujem onu koja je pitala. Kad bih razgovarao sa tim mužem, verovatno bih izgledalo kao da držim stranu ženi. Zapravo, svi smo mi krivi za sve. Nema ni jednog čoveka da nije u nečemu kriv. Jedini bez greha je Hristos. Svi mi drugi smo manje ili više krivi za sve. I često to što ne želimo da priznamo sopstvenu krivicu, nego uporno gledamo i nabrajamo šta su sve skrivili naši bližnji, predstavlja najveću prepreku našoj sreći. Kad bismo svi bili spremni da priznamo svoju sopstvenu krivicu i kad bi svako preuzeo na sebe sopstvenu odgovornost, odjedno bi se ovaj svet pretvorio u raj i svi bi živjeli u njemu srećni i zadovoljni.
Uzmemo, na primjer, pripovetku Prvi put s ocem na jutrenje, u kojoj se opisuje jedan brak i to iz ugla deteta. Otac je u početku bio dobar domaćin, ali u neko vreme počeo da se kocka. Ponekad bi se vraćao bez prebijene pare, a ponekad sa zlatnim lancem i mnoštvom para. Žena ga je opominjala i preklinjala da to ne čini, ali nije ništa vredelo. Konačno, jedne noći kockari su se skupili u njegovu kuću i on je prokockao sve što je imao i pred zoru, uvidevši dubinu svog pada, on je namislio da se obesi. Žena ga je pratila i u poslednjem trenutku mu se obraća rečima: Mitre, gospodaru, šta ti to nameravaš? Imala je potpuno pravo da bude na njega besna i da mu kaže: propalico, bekrio, kockaru, ali ona mu se obraća sa: Mitre, gospodaru. On joj kaže: izgubio sam i onu njivu, a ona odgovara: pustolina. On opet kaže: i kuću, a ona će: ako si, ti si je istekao, napravit ćeš još bolju. Takvim rečima ona je uspela da svog muža povrati i smrti u život, i on onda okreće novi list i tog jutra vodi svog sina po prvi put na jutrenje u crkvu. Premda je Marica imala moralno pravo da svašta prigovori svom mužu, ipak ona se nije koristila tim pravom, nego je izabrala najbolji mogući odgovor u datoj situaciji. Jer šta bi sa njom i njenom decom bilo da je dopustila da se Mitar obesi? Ovako je pomogla svom mužu da se iščupa iz provalije u koju sopstvenim gresima upao, i on joj je kasnije bio podrška i njoj i njihovoj deci. Šta bi dakle bilo dobro posavetovati Marici u takvoj situaciji? Pod pretpostavkom da bi ona pitala duhovnika za savet i da duhovnik stane da je teši i da joj govori kako je ona dobra, a muž joj je kriv, da li bi ona onda u onoj kritičnoj situaciji odgovorila onako? Ili bi duhovnik trebalo da joj kaže: nemoj osuđivati svog muža, nemoj ga ljutiti, nemoj mu terati inat, budi krotka i smirena, čekaj svoj momenat, trpljenjem svojim spasavaj dušu svoju. Meni se čini da bi joj ovaj drugi savet bio više od koristi. Srećom, Marica je iznašla dobar odgovor i bez duhovnika.